Od kada smo razgovarali vi i ja o ovoj godini, vi ste rekli da su odvojena sredstva za investicije, za druge aktivnosti i evo počelo. Da. Mi u ovoj godini imamo opet, slično kao i prošle godine, nekde oko 35, skoro 36 miliona izdvojeno za investicije, što nije mali iznos. Dosta će se toga kupiti za te pare. Moram da kažem da je ovo vozilo iz prošlogodišnjih investicija, dakle mi smo to realizovali u prošle godini. Malo je kasnila isporuka, vozilo je trebalo da stigne do kraja godine. Vi ste to blagovremeno platili? Da, tako je, sve je bilo završeno, ali je vozilo malo kasnilo zbog vremenskih uslova, pa je kasnila njima isporuka, dakle bilo je do dobavljača, ne do nas, ali najzad je vozilo tu. U ovoj godini ćemo kupiti još jedno ovakvo vozilo, dakle auto smećar. Verujem da će biti ista marka, i Iveco se pokazao kao dobar u praksi, vrlo izdržljivo vozilo sa pristojnom cenom i tako dalje, da ih nešto ne hvalimo. Ja mislim da nam je ovo 10. ili 11. vozilo marki Iveco. Vrednost je 12 miliona dinara sa PDV-om, da budemo jasni. To je najveća investicija, to je najveća, najskuplja mehanizacija, da je bolje da tako nazovemo. A i deluje savremeno, moderno, ako se ja razumem. Da, pa skroz je to lepo. Ja sam juče tri jezika ulazio, govori. Juče sam ulazio u kamion, on je udobniji nego ovo putničko vozilo, verujte. Sa nekim vazdušnim jastucima, sedištima, sa svom opremom klima, kompjuteri i tako dalje. Dakle, jedno vrlo lepo vozilo.